Znači, moramo stalno držati 10 metara rastojanje između nas, dok god ne dobijemo drugo naređenje. Znači, za sad je tako, kad god se budemo krećali, krećemo su u koloni 10 metara između nas. Od puta desno i tokom kretanja tako ide. Znači 5 metara desno od puta, za sada je to naređenje, ovo isto 10 metara između svakog, da ne ponavljam. Znači ljudi, molim vas, ono, 5 metara desno od puta, 5 metara desno od puta. Ukapirali smo, Dragane, majku mi jebem više. Stopolj 1, da krenemo do regularne tačke 1, kad je prođemo, skrenemo, na kratkoj pričam, da se stopolj 1. Izvini. Stopolj 1, krećemo do regularne tačke 1, skrećemo desno i to je to. Krećemo do regularne tačke 2. Krećemo odmah. Odmah. Krećemo. Koji vodi kolonu, da treba da bude 5 metara desno od puta, a ne 20. To si rekao na dugoj. Izvinjavam se. 5 metara od puta, ne 20. Pogruto idemo. Zvezda 1 sa Sokola. Približavam se regulativnoj tački 1. Prisnulo 3 metra od puta, 5 metara, ljudi. Ukoliko se desi da vam ljudi ostanu bez stamine, kada vam jave da su ostale bez stamine, bilo ko od odeljenja može da kaže sam stavljeno. Svi komandiri odeljenja prenesite to je na kratko svojim ljudima. Bajo, kondicija je loša, trebalo bi stanu malo. Ako je neka stamina loša, neka kaže na radiju, mi izustavit ćemo. Mene je loša, Goran. Evo, tamo smo stigli. Do mirisu. Zaustavi negde i stajemo tu. Se stopali. Okay, Radomir ne može dalje. Zaustavi samo slobodno. Zaustavi svi, ako je rekao zaustavi, u mestu se ukopavate i vi i vaši ljudi. Znači čim vam kaže zaustavi, vi na kratko zaustavi, svi staju gde jesu, ne produžavaju nekoliko koraka na... Ale? Reci. Misliš da je meni lako, prijatelj? Naravno da nije. To me ti priča. Treba održati ovo sve u redu. Nije ni nama s tobom lako, no ajde. I govno, kume. Eto tako. Treba vidjeti kad se dobili stamine dovoljno za dalje. Radomir može. Spreman. Maksa spreman. Sačekajte potvrdu. Čekamo izveštaj Sevastopol 2 i Sevastopol 3. Čekamo izveštaj ostalih bazena. Čekamo Sevastopol 3. Kreni Sevastopol 1. Kreni.
nastavi. Dvojka, dvojka, prati. Nastavljamo, dvojka, trojka nas prate. To je tvoj. Nema problema. Nije me. Ha, dobro. Pet metara ljudi desno od puta, pet metara od drugog puta, niste na, vidim, niste na dva, tri metra. Znači, lakše je da kažeš kome, razumeš, znači vidiš nas koliko nas ima, imaš brojeve, znači samo kaži ko treba da koriguje, pošto kad kažeš ako je svi, onda niko zapravo, razumeš? Vođa borbene grupe se stopaju. Kad dođeš do raskrsnice, tu treba da zaustaviš i tu se svi zaustavljamo. Vođa grupe na isteku, stami na isto. Gotova, moramo da stanemo. Se stopaju jedan, jel svi imaš problem? Okej. Zaustavite ljudi, zaustavi i prati. Znači levo, desno, pusti položaj i zaustavi. Drži i trči naprijed. Možda se vrati. Bajo, stani brate, svi smo stali. Pa moraš, Dragane, moraš ti da komanduješ to i razumeš. Evo sam, zaustavi. Rekao si, ako ima problem, onda da stanemo, znači moraš da kažeš onda, što je. Odmah sledeće, izvini Bajo, odmah sledeće je bilo zaustavi. Čim sam rekao ako ima problem, ljudi su rekli imam. Ja sam rekao zaustavlje. Prijavio sam dalje da moramo da zaustavimo zbog stamine. Dobro, meni nije to prošlo, nije mi to prošlo. Vidim, znači, vidim raskrsnicu na, znači, 200 metara. Ja hoću, znači, dođem tačno do ovog druma koji, ovaj, makadam.
sedmica, gledaj desno. Kakva je situacija sa staminom, da li možemo da krenemo? Vojno, spravno. Ali ljudi, ni dvojke jedini je, brate. A spremni su svi ostali, niko nema problem, vjerojatno čin ću te. Mora da kaže da nema problem, jebemo. Četvorka nema problem. Treba da kaže ko ima problem, koliko je bilo rečeno. Da. U treku treba da kaže ko ima problem kad šetamo, ko ima problem treba da kaže, kad treba da krenemo dalje, morate svi da prijavite da je u redu i da može da nastavite. Znaš, svi mora da kaže može. Možemo svi da krenemo. Ne možeš ti da kažeš možemo svi da krenemo, mora pojedinačno svako za sebe da kaže. Sedmica ispala. Odmorili bi se s maratona više. Petica spremna, neka dvojka krene. Lega krenu. Ne kreni da javljaš ti. Pa čekaj. Evo sam malo. Pa što je ovo, brate moj? Vidiš zašto Dragane treba da prozivaš, Radom jer nije trud, znači trojka se ne javlja, ovi sad čekaju, razumiješ, prozivaj. Okej, da, naravno, treba da ste dalje sami, okej. Četvorka. Četvorka, sprem. Pet. A sprem na šestici ima 10 minuta. Sedam. Sedam, ispao, osam prema. Sedam. Sedam. Idemo do rastrišnje, to je naš zadatak i osiguramo položaj. Petica za petica, znači kad dođemo do rastrišnjice, šta radimo? Formiramo se ka desno, ka severu ili kako? Dobila se informacija da je to da osiguramo položaj tu i jedino ćemo uzeti naš deo, imamo levo kao što vidiš. Severno, razumeš, raskrsnicu sam prošao. Pitao sam te ostajem. Znaš ti do položaja, izvini, znaš ti do položaja. Okej, ja sam prošao RT2 nekih 20 metara, znači samo sam prešao ovaj makadamski drum. Znaš šta je makadam? Izvini. Tu sam, jel idem dalje? Ne. Idemo dalje do našeg položaja, na ovom brdu da pokrivamo drugu daljenju. Sad prenosim, sad ne mogu više prišmo kratko. Primjeno. Okej, znači ja da guram do kraja, a... Kontakt? Otvorim vatru po meni. Kontakt sever. Zalegni. Baje se živ. Neće rešiti se to, ne bojte se. Zapada. Baje se živ? Živ sam, negativno, vatra je iz pravca severa, znači otprilike, znači iz šume same. Dragan pao. Primljeno, ja preuzivam, znači momci, vatra je iz same šume, nije zapadno ni strum, nego iz šume. Znači vatra je iza mene, ja sam prošao njih izgleda. Vrati pažnju. Smemo li da otvorimo vatru, kažu? Smeš, ali samo ako vidiš meso, znači nemoj da pucaš bez veze. Ne vredi, nemam vizualno uopšte. Lečimo Dragana. Dragana, vezi tu šumu i zapad, pokivajte ljudi. Zvrati vatru šumu, naređenja. Evo ih tu, Drag.
Pogađam se, pogađam se. Ako je severo-zapad, pravac je severo-zapad u šumu, da spali. Tu. Sedmica. Osmica. A uje je pošto živo. Noga mi je slomljena, noga mi je slomljena, liječe se. Tu je čovjek bio na 5 metara 10 od nas, jebote, ležao, bačio bombu pod nas bio. Udaran splint. Nećemo nigde da ne rešimo ovdje. Dobro, dobro. Na vezi. Trojka. Četiri. Na vezi. Pet. Na vezi. Šest. Tu sam. Sedam. Ja sam spreman, da znaš baš. Petica za jedinicu, da se vratimo u formaciju, u kolonu. Dobio mi informacija preko duge sada, ovaj, sad ću da proverim to sve. Ok, ja ću da ostanem u zakonu za svaki slučaj. Dobio sam naređenje rada tišine. Čekaj, ćemo obezbedit ćemo položaj. Sevastopol 2, Sevastopol 3 treba da probiju to, mi da ih pokrivamo. Znači, pokrivaj šumu, pokrivaj sve, oni će uleteti unutra, mi ćemo da ih pokrivamo. Koliko sam razumeo plan. Zeleni primio, kaži mi, ovaj... jesi ti mnogo daleko iza nas? Nisam te vidio, ja sam već u šumu. Pre puta sam, znači, mi smo pre puta. Nismo otišli u šumu. Gore ne, do mene pa. Tu se, tu se. Sebe da ne iskrvarim pa da obojica ne jebemo. Kako te snašao bre Badža ovako, gledaj šta ti je napravio jebog.